Да, можно. У имя Стапано, и Стапано города, и с мамой, удалью, удалью мне zahvalim u ime Palanačke gimnazije, pre svega vama koji ste došli da prisustvujete ovom veoma bitnom i značajnom trenutku za Đački parlament, za mene kao predstavnika ove škole, za majku našeg učenika Stefana Radovanovića. Ovo je jedna akcija koju smo mi pokrenuli na jedan sasvim slučajan način, znači shvatili smo da trebamo nešto uraditi, parlament je to mnogo doprinio tome i ja se njima stvarno iskreno zahvaljujem. Uradili smo jednu mnogo plemenitu i lepu stvar. Ovo je samo jedan početak svega toga, jer ima dosta naših učenika kojima je potrebna pomoć i nadam se da će to uvideti i mnoge radne organizacije koje su nam pomogli, pojedinci pre svega, da pokrenemo nešto lepo, nešto humano i nešto korisno za Smederevsku Palanku. Ja vam se još jednom zahvaljujem u ime Palanačke gimnazije i nadam se da ćete ove radove pogledati. Ja ću sigurno kupiti neki od ovih izloženih radova koji će krasiti zidove moje sobe i svakako me posjećati na ovaj jedan lep trenutak, jedan lep pokretački deo Palanačke gimnazije Đačkog parlamenta. Hvala vam još jednom. Ja sam Sara Kavić i želela bih da iskoristim ovu priliku da se zahvalim svim našim sugrađanima, svim profesorima, učenicima, svim ljudima koji su na bilo koji način podržali ovu akciju, što time što su obaveštavali roditelje, kupovali knjige, davali dobrovoljne donacije. Stvarno, učinili smo jednu divnu stvar i jako mi je drago da smo uspeli. Hvala svima koji su došli večeras na ovu izložbu i podržali sve divne umetnike koje Palanka ima da ponudi. I samo bih želela da kažem da smo kroz ovu, da kažem, akciju naučili mnogo toga, družili se i stvorili uspomene za ceo život. Ja sam Marija Manović, učenica Palanačke gimnazije i ovo je izložba povodom humanitarne akcije sa Stefana. Ovo je kruna našeg rada jer prije toga smo 3 dana radili humanitarni bazar gde smo imali isto veliki uspeh. Ja sam Katarina Tošević, predsjednica parlamenta Palanačke gimnazije i od danas ova izložba je, kao što je Marija već rekla, kruna našeg rada prethodnih dana. Mi želimo da se zahvalimo svim našim sugrađanima kao i našim đacima koji su dali knjige, kao i sugrađane koji su kupili te iste knjige. Zahvaljujući našim sugrađanima i našim đacima, mi smo do sada skupili 118.000 dinara koji idu ka Stefanovom lečenju. Mi se nadamo da će i večeras naši sugrađani doći u velikom broju i kupiti slike i pomoći Stefanu da ostvari svoj cilj, što je 4.000 evra za aparat za disanje, kao i 15.000 evra za njegovo dalje lečenje. Mi osjećamo neku svrhu kad pomažemo našim drugovima, kao što je Stefan. Mi ćemo naravno i nastaviti ovaj humanitaran rad i pomagati i dalje našim drugovima u gimnaziji kojima je potrebna pomoć. Pa nemamo naše radove zato što u našoj školi imaju mnogo talentovanije učenice od nas, ali nama je uvek zadovoljstvo da promovišemo i naše učenike i da činimo ono što je najbolje za njih i nadamo se da ćemo uspeti da pomognemo i Stefanu i narednim ljudima kojima je potrebna pomoć. Thank you.